Ivane, što se tiče turnira Teniske nade, to je 10. put po redu se igra jubilarni i ima dosta novina, mi smo već pisali na sajtu o nekima od njih. Prvo, da je novi termin turnira od 3. do 9. jula. Možete li za neke roditelje čija deca učestvuju na državnom prvenstvu koje počinje, do 12 godina, koje počinje od 1. jula, da objasnite kako bi se ta deca, da li ste razmišljali o tome kako ide da sva deca i ona koja uđu u završnicu turnira učestvuju na teniskim nadama? Tako je, jako je bitno da dobijete deca koja učestvuju na državnom do 12 godina. Ne brinu, jer smo naravno vodili računa o tome. Treba, ono što samo ljudi ne shvataju, da je turnir se igra u tri kategorije. Do 9, do 11 i do 13 godina. Turnir počinje kategorijom do 9 godina, 3. jula. Državno počinje 1. Tako da, deca koji imaju 11 i 12 godina tek počinju svoje takmičenje u četvrtak. Tako da, napravljen je termin na taj način da jedino ko bi igrao, imao 11 godina, a igrao finale državnog prvenstva, bi da kažemo na neki način bio u problemu, ali mi smo spremni da damo to kao na Tennis Europe Special Exam pozivnicu i izašli bi u susret tim igračima. Tako da, to zaista ne bi trebalo biti nikakav problem, nego nekaj nastavak takmičenja na državnom prvenstvu. Taj termin je takođe biran u dogovoru sa sličnim turnirima iz okruženja, koji su Smiko Ball u Puli i Dud Ball u Dubrovniku, jer se pokazalo neko interesovanje gostiju iz malo veće udaljenosti koje dolaze, kao što su prošle godine bili iz Izraela, koji bi voljeli da imaju priliku da odigraju dva turnira, ili čak možda i tri, vezana prilikom boravka u našem regionu. Tako da ovaj turnir se praktički naslanja na Dud Ball u Dubrovniku posle par dana, što mu daje priliku deci koje ne žive baš u našem okruženju da dođu i spoje dva lepa turnira po istom trošku, a pre Dubrovnika je Smrikva, tako da faktički postoji mogućnost neke mini serije od tri turnira za decu sa strane. To je vrlo kvalitetno i zanimljivim sadržajima, da. Tako je, tako da iz tog razloga je izabran taj turnir i mislimo da će to doprineti tome da bude još veći broj, inače tradicionalno od dece koje dođu. I ovo je, dakle, izborni turnir za decu Srbije, Crne Gore, Makedonije i Republike Srpske. Ali je otvoren i za svu decu iz, znate da je jedne godine pogodio Andy Drupa iz Britanije, iz Izraela. Deca koje hoće da jednostavno steknu iskustvo na teniskim turnirima. Tako da, trudimo se njima da napravimo što je moguće bolje uslove. Naravno, na svetskom finalu koje se ove godine igra u Umagu, što je za našu decu odlično. Pre dve godine to je bila Turska, lepo, prelepo iskustvo, ali nije baš lako bilo tamo otići. Prošle godine su bile sa terorizmom problemi, tako da. Jeste. Iz tog razloga je prošle godine pomerena za Španiju, gde su uslovi takođe bili fenomenalni i bila je deci mnogo lepo. Naša deca su kvalitetno tamo nastupila, ali opet je finansijski faktor bio nešto što nije baš. Da nisu svi mogli baš da priušte i da putuju. Tako da je ova promjena lokacije na Umag nešto što je za našu decu svakako odlična vest. Da. I vidjet ćemo, možda budu mogli da napravimo neki tim, deca koja ode zajedno. Razmišljate o tome da nešto organizovano mogu? Da nastupimo da nekim kombijem ili da nastupimo kao jedan tim, što bi lepo bilo. Kao smeštaj zajednički. To u svakom slučaju, smeštaj je uvek timski, ali da odemo zajedno. Uglavnom mislim da je lokacija Umaga odlična za našu decu. I to je jedna dobra vest. Uz to, taj svetski finalni turnir je takođe promenio svoj datum. Prošle godine je bio krajem oktobra, sada je 17. septembar. Još u školi nema toliko ni obaveza. Tako je, lepo je vreme, manje su opasnosti od kiše i lepo je vreme tada u Umagu. Odlično, da. To se baš dobro za decu odavde iz svih ovih zemalja koji će učestvovati na turniru. Postoji jedna novina u vezi sa tim da je sada turnir će se zvati Trofej Beograda. Znači, Teniski savez Beograda je doneo takvu odluku. Možete li nam pojasniti o čemu je reč i u čemu je značaj toga što će sad se nositi naziv Trofej Beograda? Povodom te teme, Teniski savez Beograda, mi ćemo praviti jednu posebnu konferenciju za štampu da to detaljnije objasnimo, ali generalno ideja je da Trofej Grada Beograda i ranije, pre nego što je taj naziv nosio Tennis Europe turnir na Trimu, bio je turnir koji je imao za cilj da okupi
decu iz sad nekih prostora, da kažem, ex Jugoslavije ili okruženja, gde bi Beograd bio njihov domaćin i gde bi oni došli timski i takmičili se. Tako da, to je ideja nekog ovog turnira, da okupi decu ne iz Srbije, nego iz malo šireg područja, da se tu bar, mi gledamo na ovaj vrstu turnira kao neko predvorje Tennis Europe. Da bi oni sa 9, 10 i 11 godina mogli da setu svoje vršnjake iz okruženja, neki vrlo često po prvi put, i na taj način naprave neko druženje koje posle traje, kao što već znate iz mnogo primjera, dugo godina u produžetku. Tako da to je ideja ovog turnira. Da će biti nekih organizovanih možda turističkih obilazaka Beograda, da li je to, će biti ovaj prvi put na tom turniru? Da, to nam je u planu, u saradnji sa gradom Beogradom i Teniskim savezom, da omogućimo neke programe kako bi deca, uz to što dođe da igraju tenis, steknu iskustvo, nove drugare, upoznaju našu prestonicu i sve ono što ima da ona da ponudi, kako turistički, tako i u sportskom smislu. I to su neki kvaliteti, ono što mi zaista bi trudili da promovišemo kroz ovu seriju turnira. Odlično, samo da ponovimo, znači od 3. do 9. se organizuje, a kako se mogu prijaviti, nismo objavili, ali ako može ponovo, da samo ukratko kažete koji su sve načini prijaviti. Standardni način najbolji je online, kao i prethodnih godina kroz sajt Champions Ball Tennis, gde izaberete posle Srbiju i tu možete vidjeti kojim sve zanima se to taj turnir odigrava. Ima formular za online prijavu, nije komplikovan, ili lično u klubu. Ono što je bitno napomenuti je da je broj učesnika zbog zahteva organizatora ograničen na 32 i zbog izostanka rang lista do 9 i 11 godina, jedino merilo je vreme prijave. Tako da nemamo drugi način uz neki broj valjkarti, tako da je vreme prijave koje su važno napomenuti već otvorene, je jedini kriterijum ko će biti primljen u turnir. A tradicionalno pobednici turnira do 9 godina stiču pravo da automatski predstavljaju naš region na Smrikva Bowl turniru do 10 godina 2018. godine. Aha, to će tako sad da, biti sa prošlogodišnjim turnirom. Tako da je to nešto čemu sada treba misliti, jer Smrikva Bowl je takođe užasno jak turnir i potrebno je... Ne možete tako da se uđe. Jeste, dakle, deca do 9 godina treba da sad pokušaju da izbore svoje pravo. To je jedno od načina. Plasman u Srbiji na rang listama, onim nezvaničnim, je drugi način. Ali u svakom slučaju treba probati biti na vreme, steći iskustvo i igrati turnire da bi se steklo pravo za učešće na polju. Hvala vam i nadamo se da će zaista se sve te vaše namere ostvariti i da bude što više deca, a mi ćemo naravno tako. Hvala.